povisili za najuspešnijeg privrednika baš jednu ženu. Pa to mene uopšte ne bi iznenadilo iz razloga ako ste gledali prošlu promociju naših kadeta, tri najbolja kadeta su bila žena. To znači da se svest i položaj žena u Srbiji menja i počeo od akademskih, pa na kraju i biznis uspešnosti. Merenje je tako kao što jeste, ako kao društvo budemo odgovorni i merili po nekim kriterijumima i pokazuje da su žene te koje su najbolje i najsposobnije, tako je kako je. To je potvrda toga da se menjamo. Ne znam da li ste govorili ovde ili ćete te govoriti, pa pitanje ide da li ste, šta ste se obratili, čime ste se obratili ovim damama ovde na Voždovcu ili šta ćete tek reći? Već sam se obratio, znači pričao sam o tome da je Ministarstvo odbrane ministarstvo koje se generalno bavi bezbednošću. Ali eto i nas u sferi na neki način položaja žena. U Ministarstvu odbrane je neko i Ministarstvo odbrane je neko koje je glavno za sprovođenje rezolucije 1325, odnosno žene, mir i bezbednost, nacionalnog akcijnog plana. Sada je u fazi izrada novog nacionalnog akcijnog plana 2016-2020. Godina, koja za razliku od nekog prethodnog koje je 2010. usvojen, bavi se više položajem žena od lokala pa naviše i dali smo prednost ženama na lokalu da u stvari kažu šta one vide kao prepreku i šta bi one želele da se generalno uradi, šta to vlada treba da uradi da bi se položaj žena poboljšao u državi. Mislim da smo dosta toga uradili i u prethodnom periodu, od 12. do 15. godine taj položaj žena i neki rang, na rang lista Srbije na toj listi je dosta uznapredovala, Srbija je na dosta boljem položaju, naravno ne treba to da nas zadovolji i treba svakako da nastavimo svi tim dalje.